Ćao ljudi, Đorđe i ja smo bili u istom mestu, u Whitewoodu, istočna obala kod Atlantic City-a. I radili smo u istom supermarketu, ali opet različite iskustva. Naravno, menjali smo posle smene i tako, ne znam. Moj drugi posao bio kao server u restoranu. Što je pomenulo oko supermarketa, mislim dobro da je sad jedan specifičan slučaj, ali meni se, na primjer, prvi posao, drugi posao mi se više sviđa od prvog posla. Ona je promenila kasnije smene, ona je radila drugu smenu gdje ima manji gužvi prometa, ja sam radio prvu smenu, pa jedino posao što je bio meni malo naporan je bio zbog toga što sam bio jedino muško u tom supermarketu. Sve su ostalo bile devojke i onda su mene terali tamo da radim skladištenje i svega toga, provodi sam malo frižder vremena, ali navikne se čovjek na sve. Kako ste našli drugi posao? Vam bilo teško da nađete ili? Pa ovako, svuda su se tražili poslovi i meni, u stvari nije teško da se nađe drugi posao, osim slobodno treba da se menjaju poslovi i da dok se ne pronađete. A kako izgleda to traženje tih poslova? Tražim po internetu, idem tako? Ne, traži ljudi, piše help wanted ili tako nešto, samo uđeš na vrata, poneš aplikaciju ili to oni ti daju aplikaciju, popuniš aplikaciju i to je to. Ništa kom. Što ranije idete u sezoni, zavisi dok idete na turističko mjesto, što ranije odete, već će biti izbor poslova, što kasnije odete manje će biti izbor poslova i to je to. A kakva je procedura po sletenju? Tamo neko da sačeka, šta se dešava? To savjetilo da nađete nekog, ja ne znam kako si ja našao na kraju krajeva, ali ne znam, koji je ten istočan bilo, vratno sledećete na JFK i onda imate ljude koje imate prema što pođete odavde, nama je bilo da damo po koliko, $85. Da nas pokupio onaj Viktor što nas je pokupio. Da, za prevoz od New Yorka. Znači, bukvalno, tamo smo se malo iscimali dok smo prošli tu graničnu kontrolu, to nema ništa do vas. Bila je gužva u tom trenutku, naredno, čakali smo 2,5 sata. Što se tiče smještaja, ti ljudi vidiš? Smještaj i što smo našli preko, opet sami do nekada, opet. Nas je bilo 21 u kući, tako da 21 Srba i ostalo su bili Amerikanci na prizmu i tako to svako imamo svoje sobu po 4 ljudi. Koliko bude mesečna cena? Nam je isplatili 1650 cijelu sezonu. Šta će nas? 4 mjeseca 1650, što je, ispadno, bio je tamo 17 nedelja, ispadno po $80-50 po nedelji. Što nije perfekt, uslovi nisu bili toliko perfektni, ljudi su plaćeni po $100 nedeljno da budu sami u sobi. Što bi ja jako volio, ali opet i kad nas je bilo 21, nikad ne vidiš te ljude. Ja ujutro odem na poslu u 7, dođem kući u 3, imam ta 2 sata i od posla u 5 idem ponovno na poslu i šta ja njih vidim. Možda 2 sata, oni su uglavnom dolazili malo kasnije, pošto sam ja prvi dolazim na poslu ujutro. Bude malo naporno tamo kad odeš. Ja iskreno nikad u životu nisam radio ništa ozbiljno, studiram engleski i što sam radio u životu sam predavao engleski preko Skype-a. Sad kad sam otišao tamo i kad sam krenuo da radim nešto stvarno, bude naporno prvih nedelju, 2, ali posle se navikneš nekako, bude ti lakše. Navikneš nekako na rutinu, gledaš koliko ti je slobodno kuće, gledaš šta će raditi, tako da. Meni je bilo super, ja bih se vratio sljedeće godine kad mogu prijaviti se na program kad sam sedio novija 4. godinu, tako da teško. Šta su vam bili najveći problemi tamo? Čime ste se, ne znam, ste imali nekih problema? Oko birokratije, oko toga sa ljudima nikakvi problemi, da se stavim samo kako. Imao neki problem, nešto da čisto je tamo? Ne. Ako ti napraviš problem, niko neće te dirati. Jeste putovali posle? Bili smo do New Yorka 2 dana, 3 smo tamo proveli, to je tamo. Stvarno mi je bilo blizu tamo. Do Atlantic City smo išli par puta i tako to. Philadelphia, da. Nismo putovali sad, sad meni su neki drugari dalje tamo, oni su uzeli pa su otputovali tamo do Los Angelesa, pa su bili u Las Vegasu i svuda, mislim. Mnogi da zaradite toliko da proputujete, ja? Pa da. Ja sam došao kod tamo pa, te zadnje nedelje, pošto više nisam radio u supermarketu, a to gde sam radio je držao isti vlasnik koji drži glavnu diskoteku u tom mjestu, onda sam zadnje nedelje nisam vidio kuće, onda sam išao na taj drugi posao od 5 do 11 i tu sam i potrošio na većinu svog novca. Znači mogućnost za povraćaj je onako 100%. Pa, samo ako ne radiš. Mi smo mogli da vratimo pare i sa jednim poslom i ako stupite u taj neki odnos sa menadžerom, svejedno, daju vam i više sati i da nama su povećali satnicu. Mi kad smo otišli tamo da radimo za $10-25 i čim smo stigli tamo, rekli su nam da je 11. Zato što je
teži posao nego ostali mislim, teži posao nego kasirke, supermarkete tamo. Ne znam, jako ljudi cene tamo radi i to se stvarno primećuje.